Gospodin Tošiću, ovim je farsa zvana mali futbal završena makar za ovu sezonu. Šta ste sve istrpili, šta se sve događalo, dobro ste uspeli eto i da u ovim posljednjim utakmicama postavite neku nadu. Pa da, mi smo dali sve od sebe, čestitao bih igračima i što su sad došli. Nisu išli u drugo smjer, zamenili se da bude kako da završimo sve ono kako daleko je. Ja sam znao da nemamo šanse, vidjeli ste sad i kod rezultata 3-1 imali smo dve odlične prilike da dotučimo protivnika, nismo realizovali kao što obično biva, kazna je stigla. Primili smo gol sa 10 metara koji ne trebamo da primimo, ako mislimo da pobedimo, takve golove ne smemo da primamo. 3-3, kod rezultata 3-3 imali smo igrača više, mi smo dva puta šutnuli na gol ili nismo realizovali. Šta da kažem, Požarevcu čestitam, bila je dobra utakmica, mislim da su gledalci uživali, mi što nismo osvojili bod, sami su krivi, rešava se skoro kolo, eto. Predstavljam prestrojavanje, evo ovde ispred vas se zagreva ekipa koja je ove godine napravila to što je napravila i od jednog kluba sad ispade da i jedan i drugi će... Ne bi ja da komentarišem njih, oni neka rade za sebe, mi radimo za sebe i mi idemo dalje, klub će da funkcioniše i sigurno gledamo u budućnost. Ja govorim kao Piroćanac da je zaista šteta što je ovako, ali dobro, jednog dana će i to biti ono što će biti jasno svima. Hvala vam lepo, glavu gori, nastavljamo dalje da živimo.